Izložba povodom 70 godina košarkaškog kluba Pirot kao i pehari i medalje proslavljenog trenera i selektora košarkaške reprezentacije Srbije Svetislava Karija Pešića u galeriji Čedomir Krstić biće otvorena do sutra jer se priprema nova izložba. Reč je o avatarizaciji izložbi tapiserije Daliborke Đurić, umetnice iz Beograda. Otvaranje je u petak 21. juna u 20 sati u galeriji Čedomir Krstić. Ova izložba je planirana za ovu izlagačku godinu dok je konkurs za 2025. otvoren. Konkurs ide do 1. septembra, posle toga će naš umetnički savet da odlučuje o tome koje će izložbe biti za narednu 2025. godinu. Gledamo zaista da izađemo u susret svima koliko to vreme dopušta. Negde oko 20 izložba bude, s tim što uvek ostavimo prostora za muzej Ponišavlja ili za neke naše institucije koje žele da ili im dobiju ideju za neku novu izložbu. Tu su i promocije knjiga koje se odvijaju u galeriji između, odnosno za vreme trajanja izložba. U galeriji se pripremaju i za Pirotsko kulturno leto. Biće organizovane likovne radionice, nastavlja se saradnja sa udruženjima i pojedincima, kaže Kostić i dodaje da se uveliko pripremaju i za festival Ćilima koji će biti otvoren u avgustu. Biće i nekih novina. Mi imamo jednu ideju, naravno i festival, Pirotski festival Ćilima, tu smo svakako možda i najvažniji učesnik zajedno sa Muzejem Ponišavlja, ali imamo jednu ideju koju ćemo nastaviti da realizujemo, a to je da krajem avgusta, to je kao ideja, bude svojevrsna škola crtanja. Neka namera je da talentovane deca koja su dobila nagrade, da se prijave na konkurs koji će, ili na prijavu koja će biti jula, to ćemo videti, od 5. do 8. razreda, možda i srednjoškolci, to ćemo da vidimo o čemu se radi, gde će deca 2 ili 3 dana crtati na zadatu temu u galeriji, gde ćemo staviti postavku da crtaju u galeriji, uz pomoć, naravno, naših saradnika, odnosno radnika u galerije i ljudi iz umetničkog saveta, koji će im biti mentori, da tako kažem. Najbolji će dobiti nagrade, a potom će biti organizovana izložba radova učesnika. Galerija ima 7 legata, a u najavi je 1 i 2 u pripremi. Kostić najavljuje i saradnju sa galerijama iz drugih gradova i država.